meni je najdraže, najdraža mi je prasetina. Pa znate zašto, mi smo, to, kad su postojali Turci, mi smo klali janjadi i pekli. I onda oni najdu na konju i pokradu to. E, pošto oni više nisu, oni ne jedu prasetinu, e onda smo mi se okrenuli Srbi na prasetinu. I to je to. Pa, ako mogu da kažem, praseće. Zašto? Pa, zato što smo mi odgajani na svinjskom mesu, na pasulju, na slanini, a u svakom slučaju nemam ništa protiv ni pice, ni hot dogova, ali genetski to nama ne pripada. I odatle je velika gojaznost i bolesti koje proističu iz toga. Jagnjeće. Zato što mnogo volim. Pa svinjsko. Pa to ne znam. Sviđa mi se samo prosto ukus. Više volim svinjsko nego ono. Volim da jedem jagnjeće pečenje, ali svinjsko mi je bolje. Znate šta, u mojim godinama, ja sam prešao 80 godina pre 3 godine, jagnjeće je pečenje za moje godine najbolje za organizam. Organizam ga prihvata kao da je riba. Mekano, kvalitetno, održava kondiciju, održava samostalnost organizma. Jeste skuplje, ali ne mora svaki dan.